Ovo je prisluškivač u PC mišu marke Genius. PC miš je kompatibilan sa svim operativnim sistemima XP, Windows 7, Windows 8, Mac. Prisluškivač u PC mišu ima konstantno napajanje preko USB kabla, nema nikakvog dopunjavanja baterije. Prisluškivač ima neograničenu autonomiju rada dok god je miš priključen na kompjuter. Prisluškivač ugrađen u PC mišu ima dva moda rada. Može da se aktivira na glas i tada vas automatski poziva na vaš mobilni telefon, a drugi mod rada je da se vašeg mobilnog telefona pozovete i slušate u bilo kom trenutku. Domet slušanja je neograničen. Prisluškivač radi preko GSM SIM kartice, možete slušati sa bilo koje udaljenosti. Unutar PC miša je ugrađen prisluškivač sa dva mikrofona, izuzetne osetljivosti i čistoće zvuka. Domet slušanja je do 8 metara u poluprečniku od mesta gde je miš postavljen. Ovaj proizvod je veoma pogodan za audio nadzor kancelarija, poslovnih prostora, stanova itd. U situacijama kada nemate pristup prostoriji koju želite da ozvučite, ovaj uređaj možete nekom i pokloniti. Ovaj proizvod je neuporedivo kvalitetniji od fabričke kineske varijante prisluškivača u mišu na kojoj piše Lenovo. U miši je ugrađen prisluškivač odličnog kvaliteta uređaja i odličnog kvaliteta zvuka. Sve se vrlo jasno čuje. Sada ću vam pokazati kako se koristi ovaj uređaj. Sa donje strane miša treba ošrafiti ovaj šraf zvezdastim šrafcigerom. Zatim pažljivo skinuti poklopac miša. Kada ste to uradili, trebate da imate i jednu spremnu SIM karticu. SIM kartica treba da bude nova, treba da bude aktivirana u mreži. Kartica se aktivira tako što ubacite novu karticu u mobilni telefon, upalite mobilni telefon i obavite bilo koji poziv sa te kartice. Kada ste spremili karticu, povežite ovaj miš na kompjuter, neka bude priključen nekih 5-6 sati da se baterija u mišu dopuni. Kada se baterija dopunila, ubacujete SIM karticu pravilno u ležište za SIM karticu. Zatim stavljate poklopac miša i šrafite sa donje strane. U kraćem roku bilo bi poželjno da ovaj prisluškivač u PC mišu marke Genius povežete na kompjuter, desktop ili laptop računar. Sve vreme dok je miš priključen preko USB kabla na kompjuteru, on će se i dopunjavati.